delio je savjet, neki kažu napao. Lepi Mić je očito lekciju Anneli Ahmić zbog glumljenja žrtve posavjetovao i da se izdigne situacije dok je ona pokušavala da mu objasni da je loše psihički. Ti nemaš hrabrosti ni za šta, samo plačeš kao p, moraš da se sukobiš sa nekim stvarima i suočiš, rekao je Mića. A ovaj Lakić mi nervira sve vrijeme, ulazi da gleda da li se držimo za ruke, rekla je Anneli. Šta te boli uvo za Lakića, samo tražiš razlog da plačeš. Sama se suvalila u glupost, sad izađi iz toga. Samo stresiraš svoju familiju, rekao je Mića. Ne mogu Miću neke stvari da izdržim ovdje više, mnogo sam lopše psihički, rekla je Anneli. Sama si ušla ovdje, sad trpi, umjesto da priznaš lepo šta si radila u prošlosti i da staneš iza toga, kažeš da si mala. Ja ne znam kako čovjek ne shvata da se ja moram isplakati, samo pokušava da me ponizi, rekla je Anneli. Ma nije tako, on tebe voli, samo te savjetuje, rekla je Slađa.